dobroveče svima. Na samom početku bih se zahvalio protivničkoj ekipi na fer i korektnoj igri i takođe bih čestitao na prvom mestu svojim igračicama koji su u većem delu utakmice poštovali neke naše dogovore, međutim imalo to i dosta padova i propusta u igri gde smo neke stvari brzopleto radili, srljali malo u fazi napada. Mislim da smo mogli utakmicu mnogo ranije da rešimo u svoju korist. Dobro smo počeli drugo poluvreme i onda neki neshvatljiv pad. Međutim, na vreme smo se i vratili i mislim da smo ovu utakmicu zasluženo i dobili. Inače, utakmica je bila zaista sa puno tempa. Bilo je tu dosta grešaka na jednoj i na drugoj strani, što je razumljivo jer, kao što sam rekao, utakmica sa puno tempa, dosta agresivna, dosta prekršaja na ivici isključenja. Dobro što sudije pustile da se igra rasplamsa i mislim da smo tu mi bolje snašli i zasluženo i pobedili. Tako da, eto, spremamo se dalje za sledeće gostovanje. Gostujemo ekipi Knjaz Miloša, odnosno Izvora. Teško gostovanje, međutim, idemo da odigramo što bolje i da probamo da izvučemo povoljan rezultat. Hvala. Dobro večer. Htela bih pre svega da se zahvalim svojim saigračicama na velikoj borbenosti i ekipi Radničkog iz Kragujevca na fer i korektnoj igri. Loše smo startovali ovo prvenstvo prvim porazom, ovo nam je sada druga pobjeda u nizu, samopouzdanje nam raste, nadam se da ćemo nastaviti u istom ritmu. A prvo bih se zahvalio na gostoprimstvu i fer i korektnoj igri sa domaćinom. Utakmicu smo, mislim da smo već izgubili u prvom poluvremenu, dosta tehničkih grešaka smo napravili. Sama igra bukvalno i sloge, spremali smo se sada. Međutim, moje mlade igračice jednostavno nisu, da kažem, ispoštovali ono što smo se dogovorili u slačionici i posle jedne, dve greške, tri, čisto jedna psihološka i neiskustvo, znači psihološka jedna blokada i neiskustvo, i učinilo je da napravimo dosta tehničkih grešaka, što je rezultiralo da primimo 27 golova. Mislim da smo bili u prilici da bude bar nerešeno. Bili smo na trenutku prišli na dva razlika, ali tada upravo naša brzopletost i jednostavno ne hladna glava i koncentracija je odlučila da oni se ponovo vrate na 3-4 razlike i na kraju vidite sami završeno je 6 kako je završeno, ali sasvim zasluženo pobjeda domaćina. A ništa, pre svega čestitala bi domaćinu na fer i korektnoj igri i na pobedi. Očigledno da moja ekipa nije još dorasla ovim utakmicama, potrebno nam je dosta da radimo. Svi znamo da smo ove godine u dosta izmenjenom sastavu i mislim da su to sve mlade devojke, željne rada i borbe. Mislim da nam je potrebno još dosta uigravanja. Prvenstvo je dugo i ujednačeno, tako da mislim da ćemo iz utakmice u utakmicu biti bolji i dati sve od sebe.